Dok nismo napravili uspeh sa podcastom, ja sam stalno bio u fazonu čoveče, nisam napravio nikakav uspeh, nisam uzao nikakve pare, nisam ništa napravio u životu. 20 godina radim ovo, živim od plate do plate. Nije ni od plate do plate, nego od plate do 4 dana do sledeće plate, znaš. A onda kada se desio uspeh ovoga, ti skapiraš da zapravo ti si skupljao neki vrstu kapitala, ali si skupljao socijalni kapital. Zato što pričajući priče, snimajući priče, pišući o ljudima, ovome, onome, ti si zapravo sa svakom tom pričom ušao u nečiji drugi život, u neku drugu priču i onda upoznavao različite ljude iz različitih sfera kulture. I odjednom se samo nađeš u poziciji kao, e pa znam pomalo o ovome, ne znam ništa najbolje, nisam stručnjak ni u čemu, ali kao znam pomalo o ovome, znam pomalo o ovome, znam pomalo o ovome, pa kao mogu da vodim razgovore na dovoljno dobrom nivou sa različitim ljudima. Ali ni u jednoj od tih oblasti ja nisam zapravo najbolji.